Mimo, ćeš da čitaš ili da ti pročitam? Počitaj. Meni je budva na pijednu od mora malo nerealna, nigde nema scene kako Mima pije Viagru. Nećeš ni doživjeti to. Majka priroda, ima ime on, nema. Ne, Nik, mislim da je žensko pivo. Nik. Da, ima Nik, Dave je bio. To je majka priroda, ne znam šta drugo da kažem. Jede je majka. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.